Nastavimo s ovim drugim delom. U ovom segmentu govorimo o napadu koji daje više mogućnosti. Jednu stvar koju stalno kritikujem sebe kao trenera je da sam trener koji, nažalost, uči igrače akcijama, a umjesto da ih učimo konceptu. Tako da treba će mi samo pet igrača, pet belih. Ajmo na ovu stranu da radimo, vidi. Svedoci smo da, pogotovo u NBA-u da imamo dominantne igrače u igri 1 na 1 i dosta se igra i taj pick and roll i da imamo dosta driblinga i tako dalje. Da se dosta igra kroz tu formaciju lakta. Znači da imamo 4 i 5, aj kažemo petica ovde, četvorka ovde i da imamo krila u korneru. 5, 4. Da, nije ni bitno. Znači, ova formacija ovde gde imamo tri spoljne igrača, obično play na poziciji, na centralnoj poziciji, da krila su u kornerima i dva velika ovde, nije ništa novo, to se igra kroz decenijama i tako dalje. Jer daje mogućnost da lopta, da svako dodirne loptu i tako dalje. Sam protok lopte sam po sebi ne garantuje da imate dobar napad. Ja, da bi sebe nekako kontrolisao kao trenera, izvršio sam tu kategorizaciju, o tom smo pričali ranije, znači imamo primarni fast break, secondary break, gde se, znači, ili blokada na lopti, ili blokada od lopte, znači, gde se u secondary breaku, gde se, znači, neka brza situacija, kao što je, kažem, drag action, double drag, mnoge, znači, blokade na lopti, ili brza white pin down, znači neke blokade od lopte. Ulazimo u flow. Mnogo timova ne želi, znači, posle tog sekundarnog breaka, jednostavno ne želi da i to nije kritika, ali to je kako nekad igramo u Evropi, vrhunski treneri zaista veruju u primarni break i onda set play. Ali treneri s kojima sam radio u NBA-u kažu ne želimo da se zaustavimo, želimo i dalje da radimo, da trčimo i da kroz to trčanje ulazimo u flow. Znači, faktički da uklizavamo u naš napad i da posle toga, znači, imamo posle tog secondary breaka, primary break, secondary break, early offense, ajmo da uđemo u flow, set play, znači na pola terena, znači sve ove situacije i sve ove, mi zovemo familije. Znači, familije gde formacije vi zaberete što pripada vašem timu. Zatim imamo specijalne situacije, to je SOB, BOB, duboki korner i sve ono što se posle toga dešava, crunch time i znači crunch time je završetak utakmice posljednjih 5 minuta i posljednja kategorija to criticals. Znači to su treba nam trojka, treba nam dvojka i tako dalje. I te kategorije ti pomožu da se ti bolje organizuješ kao trener. E vidite, sama ono što meni fali je i što nam je falilo recimo posljednjih par godina je da svako bude uključen. I to je, znači imamo timove gde imamo smešnu priču vezano za Steve Nasha. Steve Nash je jedan trener koji je radio Steve Nashom, nam se žalio na sastanku trenera, kaže Steve Nash mnogo dribla loptu. A mi kažemo, pa čekaj, to je isti playbook koji smo mi koristili da uđemo u finale zapadne konferencije. Poenta je, ako dominiraš loptom, bolje dominiraj igrom. Ako ne dominiraš igrom, a dominiraš loptom, to je jako loše za igru. U bilo kojoj poziciji, kao back, kao playmaker, kao centar i tako dalje. Hakim Olajuwon u zlatnim godinama je dominirao loptu. Oni kažu daj mi loptu. Nema akcije, nego samo daj mu loptu. E on dominira loptu i dominira igrom i onda je okej. Okay. Onda ti kao trener kažeš okej. Okay. Šta ćeš da kažeš? Hardenu. Ako gledate Houston Rockets ove godine i kažeš pa on nije dobra košarka. Ovo kaže grozna košarka. Ne sviđa mi se. Da, ali ako pobediš 50 i nešto utakmica i imaš šanse da osvojiš titulu, onda kao trener šta ćeš da kažeš Hardenu, mora da ima protok lopte. Znači, vjerojatno nećeš dugo da se zdržiš kao trener. Ali u svakom slučaju, samo po sebi protok lopte i pas i tako dalje čini svakog deo igre. Znači, svi smo uključeni, svako voli da pipne loptu, svako voli da bude uključen i tako dalje. I
To je, znači, početak utakmice ti daje mogućnost da svi igrači budu deo igre. Naravno, kad se rešava utakmica, ne postoji multiple option offense. Ta lopta mora da ide tamo i tačno znamo gde je Harden, gde je Jokić i ko završava utakmicu. To je sve okej. Okay. Sam po sebi, znači protok lopte i pas ne znači da imate dobar napad. Jer mnogi timovi, mladi timovi koji imaju dobar protok lopte, efficiency ili kao offensive efficiency je vrlo nizak. Znači oni imaju protok lopte i dugo godine Utah Jazz i tako dalje, timovi s kojima sam radio, mi smo bili u top 5 protok lopte pass per possession, a bili smo na dnu po efficiency. Znači, ja kažem, još jedan put kritikujem sebe da nađemo taj napad u kojima svako ovaj, dodirne loptu. Vraćam se na ovu formaciju i ovo nije, znači, nešto što ja volim da sa svojim kolegama podelim, da vam bacim informacije i onda vi to sažvađite, ono što kaže, apsorbujte i uključite u svoj tim. Mi u ovoj formaciji, znači, vraćam se na rogove koji nisu flow, ali dajem ti samo mogućnost sad. Recimo, ako je ovo moja petica, mi smo u ovom trenutku, recimo, dajem ti tri opcije. Okay. Ako sam dao pas Jokiću tamo, ako idem u weak, znači Jokić gleda tamo, onako šmekerski, i ja utrčam kroz srce rekete ovde i gledamo šta ovo radi. Ti odavde, znači možeš da zalomiš, a možeš da iskoristiš ovaj stagger. Vezaš se ovde. Ti na ovoj strani možeš da čitaš, ako ti se nešto dopada, ti rešavaj ovde, ako ne, uvek možeš da aktiviraš ovog igrača tamo. Znači ti si playmaker za mene, ti si Jokić, pas ide ovde, ja sam Aleksej sad, gledam, vidi, možeš da zalomiš, dajem ti opciju, zalomi ka njemu, to, bravo, ne sviđa mi se, opa, ovom idem ovde, to, dobro. Znači ako si krenuo u week, znači to možda daš i četvorci. Znači, ako ti zoveš weak, ako zoveš, znači, kao strana pomoći, dam njemu pas, idemo weak, idemo tamo njega aktivno. Ti možda uzmeš stagger, znači, oni moraju da ide sa tobom, bravo. Odatle, da ide pas, ti meni možda napraviš blok. Znači, možemo odatle da igramo. E sad, ti isto odavde, ajde vidimo dva puta, ajde uredimo to. Znači, ideš pas, ide weak. Kao me daš pas, ideš weak. To. Otvori se licem, to. Dobro. Ide. I ti možda napraviš blok tamo, znači blok napraviš njemu i ti posle toga praviš njemu blok ovde. Ajmo, idemo, vrati još jedan put. Samo nastavi, ej, nemamo samo dribbling. To, ide, ajmo još jedan put. Ajmo još jedan put, još jedan put, još jedan put, od početka. Ide, od početka, samo bez šuta. Bez šuta od početka, ide. Daj Jokiću tamo pas, ide. Ide weak, opa, to. Rešavajte, to. Dobro, bravo. Evo, proširi. Dobro, samo bez driblinga, to. Znači ti možeš da rolaš, da prenesemo dalje i da čitamo. Ok, vratit ćemo se na ovo. Vidi, playmaker, ti u ovom trenutku možeš da ideš strong, znači da ideš jak. Znači ako dam pas njemu, ja sam mogao da idem weak, a idem strong. Ti možeš odavde da mi uručiš loptu ili zadrži je. Rešavamo ovde, ti možeš da iskoristiš ovaj blok, možeš da ideš oko mene. Samo polako. Znači da imamo 1 i 3 ovde, da li će da preuzmu to. Pa se ja vraćam onda na uručenje. Ti mu daš pogled tamo, Aleksej je već napravio ovaj pin down. Vidi. Znači imamo, rešavamo ovu situaciju u korneru, taj low split, i ako ti se nešto ne dopada, ti si playmaker. Ako ti ne dopada, odmah se vrati tamo na stranu pomoći. Ajmo, ide. Gde god ideš pas, ideš na tu stranu. To. Može, evo. Uručenje. Samo malo si požurio tamo. Stop. Samo si požurio malo. Ti si zadnji igrač i vidiš sve. Znači, ovde kako je bilo uručenje, znači kako sam došao na uručenje, još uvijek ništa. Znači, on sad je play uzeo loptu, sad ide pin down. I oni brane ovo, a mi imamo igrača koji rola. Ajmo još jedan put. Znači, to je kao strong. Znači, ideš na stranu, gde ga daš pas, tamo ideš. Ajmo ovo, ide ovo. Eto, bra. Tu. Može. Dobro. Rešavaj. Dobar. Ej, vidio. Dajem ti treću opciju. Znači, ako sam dao pas Aleksiju ovde, napravim moj gut cut. Znači, kroz srce reketa, ovde, e, dobro. I čitam sa, ti mi daš prvo, ako sam veliki play, mogu da ga kaznim kao Micić ovde. Ti mi napraviš blok jedan. Kao akcija, bravo. E, sad vidimo da li će da ga prate, ovo je teško da se brani, znači mora da ga prate i ti odmah rolaš. Čim sam krenuo i dao sam ti pogled šta ti radiš. Bravo, možeš taj pin down da napraviš. Dobar, idem tu, ti možeš da rolaš, možeš da se otvoriš širinu, ti rolaš i vidim tebe. Znači, ako napraviš taj cut, možeš da otvaraš se na toj strani.
baš kroz isto. Ajde. Srce reketa. Stani malo, stani malo. Samo moraš na istu stranu. Ajde, uradi na istu, pošto sam mnogo informacija za njega. Daj Aleksiju loptu. Ide. To. To, trči. Dobro. Dobro, može. Vidi, dao sam ti tri opcije sad. Znači, dao sam ti opciju kad pogodiš od jednog od ovih centara, ali dalje ne koristimo pick and roll uopšte. Znači, da svako tu dodarne loptu. I ne moram mnogo da brzo žuramo. Znači, mogu sam dam pas tamo, gdje idem strong, dam pas, it's is all weak, i možda napraviš gut. Imaš tri opcije. Polako. Ajde, idem. Da, ti prozivaš. Šta hoćeš? Ide. Znači, daš pas i pas određuje da ide lopta. Evo, strana akcije. Dobro. To. Wiping down. Dobro. I role. Ti rolaš, recimo, kako koš. Može. Ide. Da, ajmo, vidi, pazi, mi smo napravili sad 5 dodavanja, niko nije napao reket. Može, ajmo reset, ajmo još jedan put, ide. Da. Pas, ej, pazi, pas određuje što radimo. Pas određuje što radimo. To. Ide. Napravim blok. Dobro. Dobro, još malo čekaj. Dobro, evo ga, gotovo. Dobro, e, znači, pazi, ove opcije i mnogo kvalitetnih opcija u evropskoj košarci i u svjetskoj košarci kroz tih protok, kroz taj elbow, ovo je samo neki primjer, može. E sad vidi, ako mi ulazimo u naš flow, ti si moj playmaker, i dajem vam samo mogućnosti kako da možemo da, znači ti si pratići centar, ti si prvi centar, ideš na stranu akcije, tu si. Dobro, znači vidi sad, mi recimo odlučimo da igramo kroz taj elbow, kroz visokog posta. Znači, San Antonio je kroz godinama igrao taj strong. Znači, oni dajemo recimo pas, Tony Parker da pas, koriguje krilo i ide u strong corner, tamo. To je već jedan pas, tako, ti prenesaš ovdje pas. Dobro, idemo, prenesemo stranu u stranu. E, ne, sine, stani ovdje u sredinu, pošto si mnogo daleko od lopte, da, i nemoj da mi driblaš. Znači, ti se povuci malo gore. Kako se zoveš? Kako? Vuk. Znači, prenosimo Vuku, Vuk se demarkira, ti ideš, Alex, blok to blok. Vidi, znači već ti njega gađaš tamo. Ti napraviš jedan stagger tamo. Prva blokada, druga blokada. Vidi, i sad se ti dižeš gore. Stop, pogodi ga ovdje. Sad smo se vratili i šta se dešava? Sjećaš se ono od početka. Sad se penje i Alekse i on se penje gore. I sad ti recimo odredi šta god hoćeš. I zovi nešto. Gat. Dobar, znači napravimo blok. Eto, ide. Evo je. Ideš na uručenje, evo je blokada. Dobro. Ide. Ajmo. Znači, ne kažem, vidi, Larry Brown posle završetka utakmice on kaže, ajde gledamo kasetu i kažemo koliko smo imali dodavanja. Ali ti u ovom trenutku, znači, početak utakmice je da svako dodirne tu loptu, da je malo osjeti, da malo imamo protok lopte, da ne zovemo akcije. Znači, u ovom trenutku, umjesto da stanemo, imali smo kontru, pa je ovaj pek povuko i stavi sa zove, kaže, ajde svi sa gore. Znači, da to ipak ima neki flow, da imamo neki protok lopte. Razumiješ, da nemamo kontranapad, stani i onda set play. Znači, mi ulazimo u taj elbow kroz pas. Evo, ti si na pola terenu. Evo, okay, ide. Ajmo da idemo, lagano. Jedan, dva, menje. To. Dobro. Igre pas. Dobro, može. Ej, znaš šta, vidi, da vam kažem. Evo, Ivan mi je ukrao vreme, inače, toliko opcija imamo, lopta kad dođe na ovo ovde, sve ovo što vi već učite, i ono utrčavanje Paul Pierce-a, i flex, i tako dalje, sve, ti možda izabereš jednu, i da kažeš, ajde da imamo protok lopte sa strane na stranu, kada lopta dođe gore, mi smo imali jedno pravila, ako je petica gore, Rudy Gobert nema pas. Rudy Gobert je bio dribbling, a četvorka Derek Favors je pas. Možeš i to da radiš. Znači, odatle nema problema. Vidi sad šta se dešava. Idemo odmah reset. Ako oni zatvaraju liniju dodavanja, ja ga gurnem u korner tamo i sve radimo isto. Apsolutno sve isto. Znači, podižemo ovog ti. Znači, imamo, svi bekovi moraju da budu obučeni da rade sve isto. Evo ti dođi ovdje. Može, odlično. Odlično, evo ga. Bravo. Na, uđi na uručenje. Bravo, odlično, može. Amo što, ide. Idi dribbling opcija, samo go gurni u korner. Ide. Sve isto. Samo ide pas. To. Nema driblinga. Stani malo. Ej,
Pa znači ne možeš odavde, ne možeš žuriš. Znači što prvi put radimo, ti kad si izašao iz tog sagara, znači ti si došao ovde, tvoje pozicije za šut. Pa malo izvuci ovde, napravi bolji prostor, pa onda otvori pas. Može, dođi ovde. Mi nemamo vremena toliko, dođi ovde. Da, bravo. Pogodi ga ovde. Idi. Ti se zoveš, šta hoćeš? Idi strong. Da, pa ne mora. Da, kuda hoćeš? Može, sve to usko. Vidi, da, okej. Okay. Znači, kad napravio blokadu tamo, ti možda izađeš za šut, ali mnogo teško se brani kad ti ideš usko ovde, oni te prate, ideš na ručenje, recimo. Znači, ali pazim, imam mnogo informacija, što kaže Bora Cerinić, ne možemo sve da sažvaćemo. Jedna stvar koju mi u UT nismo volili kad smo radili ovaj flow, je ovaj stagger. Znači, često nam se dešavalo da preuzimaju. I ovo nije loša isto opcija. Ako sam gurnuo to moje krilo u korner i prenao sam pasom, ti možeš da podigneš ovog igrača i pin downom. Znači, da imamo pin down, da podignemo, znači, da imamo ustavnost stagera, da ga podigneš gore jednim pin downom, jer ne mogu da preuzimaju ovo. Sad se ti podižeš gore. Dajmo plasi, dođi napravi blok. Dođi ovo. Ostani na elbow, tamo mnogo si daleko. To. Znači ja sad lomima, ti ideš na uručenje. Ide na uručenje, opa. To, evo ga, bravo. Iti, bravo. Već kreiramo protok. Znači to je još jedan način kako možemo da igramo protokom lopte, pasom, a da da nemamo dribling. Znači isto to možemo da radimo sa običnom true action. Znači isto, princip je ajmo da igramo kroz elbow, znači da nam se centri penju gore, a da imamo protok lopte. Znači sad ulazimo u ovaj, ono što se kaže ulazak, ti će biti na low postu, ti si na krilu. Možemo da damo pas i protrči kroz srce reketa. Protrči kroz srce reketa. Mi prenosimo loptu u amu, prenos centru, prenos, da, njemu sam prenao, ti napraviš, recimo, stani tamo. Znači, napravimo blokadu tamo u svom centru, ali samo se zamene. Prenesi ovde pas, tireš u blokadu u tom Jokiću, bravo. Znači, vidimo da li igra leđima, pick to picker, ti se penješ za svoj šut, si mi tražio šut. Eto, ako je otvoreno ti šutni, ali nisi sad otvoren sam, ti malo izdriblaš i oba centra mi se penju gore. Ti ideš u ovom korne. I odmah dobijamo isto atio, ali šta se desilo? Imali smo protok lopte sa strane na stranu, svi su dodirnuli loptu i sad odavde ti si obučen da kažem dajem pas Jokiću i idemo weak. Može. Odatle ti kad daš pas ti odlučuješ, ideš kroz srce reketa, idemo levo ili desno. Ajmo još jedan put, idem. Samo true. Isto. Još jedna opcija kako možda dođemo u taj elbow. Pas, live cut, to. Prenesi dalje, to. Dobar. E, odlično. Može, pazi. Dobar, bravo. Ajmo, ide još jedan put. Daj mi sledeću opciju. Isto, još jedan put. Opcija, čitanje. Čitaj. Ajmo da prenesemo, još jedan put. Ponovo. Znači idemo taj, ono poslednju opciju koju smo imali, ono, protrčavanje kroz reket. U suštini je, na kraju se vraćamo na prijem lopte na elbow. Ajmo. Čite. To. Ti odatle čitaš. To. Bravo. I sad smo i požurili sa tim, mada možemo, ako se desi taj pin down, možemo da uradimo jedan flare ovde, ti ćeš kao zadnji igrač da vidi. Vidiš šta se dešava sad? Ako sam ti dao dve opcije, znači možeš da ideš u korner i možeš da protrčiš. U svakom slučaju vraćamo se svi gore i igramo kroz elbow. Može. Ajmo prvu opciju da idemo strong side. Može. Idi, još jedan put. Dajem vam samo opciju, znači još jedan put, da igrači čitaju, da imamo multiple options, da je svako dodirne loptu, da lopta promeni strane na stranu i da faktički lopta određuje šta je sledeća akcija. Ide, ajmo. Evo ga, strong. Prenesi je. Strane na stranu. Može. Digni ga gore. To. Bravo. Već igramo zajedno, kao da se znamo. I sve ovo možemo da... Da, bravo.
odlično. Znači, napravili smo 8 dodavanja. Ti od ovde, znači, kao centar možeš da uručiš, možeš da držiš i možeš da padaš pas tamo sledeći. Ajmo još jedan put, idemo u week. Ide. Odigraj pas, sam protrči. To. To. Prenesi na drugu stranu. Pogledaj ga, možda je otvoren. Opet se dižemo gore. Možda ideš jednu drugu stranu. Bravo. Odlično. I mi već igramo košarku. Dobar. Sana, ovaj, Golden State je u protoku lopte, oni su kad primi loptu ovde, pošto imaju dobre šutere, njihova opcija je bila i oni su, ti si play, ja sam pet. Znači njihova opcija je bila kogod da je, kako god da zavrta, ti si ovde. Kako si dao pas, oni su uvek, znači, fintiraju ovo i gledaju ovaj white pin down. Ideš u white pin down. Znači to je njihov izbor bio. Njihov izbor je bio, ajmo da protok lopte strane na stranu, dajem pas ovde i imaju na strani pomoći weak. Možemo to da uradimo jedan put. Znači, zavrtimo sve ostalo, može. I ja dajem pas centru, idem na ručenje, ti je zadržiš i imamo white pin down na toj strani. Samo kao opcija. Ajmo, ide. Ide. Protok. To. Ide, uzmi. I oban blokada. Bravo. Evo ga. E sad, znači, da. Ako on ide ispod blokada, ti ideš na pub. Ako ide za tobom, ti će ići u šut. Vidi, još jedna opcija. Da igramo pasom. Znači, opet se igra kroz taj elbow. Još jedna opcija koja je vrlo, vrlo uspješna i daje dobre uglove za dodavanje. Ako sam ja play, ajde da ne moramo da zovemo. Znači, dajem pas. Uradit ćemo prenos lopte isto centru. Ti ćeš ovog puta otići skroz u suprotan korner. Ti se polećeš gore vuče. Vidi, popunjavam ovaj korner. To. Mi ćeš ići sa strane pomoći. Znači, penjiš se na stranu akcije. Mi formiramo ovde trogao. Ti ćeš napraviti, da, white pin down. Podržamo ga i to je sve live. E, vidi, ti odavde, izvini, molim te. Znači, ti, kako si s ovog bloka, ti ćeš da se penješ u flash. Znači, ti ćeš da se penješ ovde. Odavde ćemo da napravimo, kad je primiš, ajmo da vidimo šta imamo u malom korneru tu. Znači, pogodit ćemo te ovde, sve radimo isto, samo ćeš ti da se popneš na visok post. Ajmo još jedan, ide. Znači, daje nam opciju da igramo pasom. Jedan pas. Prenesi. Stani. Sad sam ti rekao, podigni se gore, uči. Znači, nema blokade. Prijem lopte, ne driblaj. Znači, nećemo da čuvamo dribling. Dobar, stop. Znači, Jokić se penje gore, imamo white pin down i stop, i popunjavamo, ti ostaješ na elbow. I vidi, i sad ovo su moje opcije. Ja odavde dajem Aleksiju pas i pravim dole i gledamo šta imamo ovde. Ti možda iskoristiš blok, možda zalamiš oko mene i tako dalje. Ne, još uvek čekaš. On je okrenut leđima, ne gleda te uopšte. Znači, i sad ti kreneš igramno ručenje. Čitaj, stani ispod reketa i čitaj. I ako se dešava, ja dolazim ovde na uručenje, imam ovde white pin down, ti se vraćaš na ovu stranu. Može. Znači, ajmo još jedan put protrči i dajemo centru pas na ovom, na elbow. Ide. Opa. Protok. Polako, ide. Dajmo. Stop. Tada, znači on je sam. Vidi kako se on penje gore, vidi. To su sve posjećamo da rašlanimo. Kako se vam penje gore ako ga čuvaju, ne daj mu taj pas, ukreni ga. Da, znači ako te čuvaju s ove strane, ti si sa niskog posta, penješ se gore. I ako ti je, ne damo ovaj pas, šta radiš ti? Si se guraš tamo pola sata, ukreni ga. E to, to će biti pas tamo. Znači i sad vidi, ako ti se ne dopada ovaj prijem ovde, ti si već gore. Ajmo da damo pas tebi, ti sad igraš preko tog elbova. I sad imate two man game. Idi uzmi je. Znači, zadrži je. Ti, ej, stani. Ti kad igrate, možda mu daš, možda zadržiš, možda šutiš. Sad je zadrži. Da bi imali kontinuitet. E, to. I vidi, to. I odmah gledaš nas. Vidiš šta se dešava. Bravo. Imam ovde jedan stagger. Ti možda ga iskoristiš. Ajde, ej, samo, pazi, ja ti dajem samo opciju. Ti zalomi, a on se vraća za šut. Može. Ajde. Ide. Nema driblinga, momci, samo ide pas. Ide, lopta protok. Krećemo se. To. Dva. To. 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 I igramo košarku. Dobro, odlično. Evo te, prvi šut. Ajde, ide. Ajmo šampu. I vidi sad, uradimo sve to. Vuče,
I ti si sad playmaker. Ti kad ti prenesemo loptu, ti možeš da daš tri opcije ti dajem. Daješ pas Alekseju na ovom elbow, dam pas njemu, znači gore, ili dajem pas playu u korner. Ako daš pas, šta radiš? Odmah protrčavaš. Znači dam pas, protrčim i onda ide, znači to je treće, ajde uradimo tu opciju. Ide, pas, protrči, sve ide. Ulazimo u motion. E, stop. Znači, dao sam ti tri opcije. Njemu, zamenit, vi se zamenjujete. Dao sam ti dva i dao sam ti tri. Pas i protrči. Znači, ovo ide pas njemu i ide hvate uručenje. E, sad isto, uče, nemoj da protrčaš, ti protrči pa snimaj. Vidiš šta se dešava, ti staneš ovde i čitaš. Razumeš, možda se vraćaš na istu stranu, možda ideš na ovu stranu. Ali ti si play sad. Znači, ti je primiš ovde i sad kažem, aha, ovo, ovo ili ovo. Ja ništa ne pričam, ti sve radiš. Ajde, ide. Ide samo protok lopte. Samo se lopta kreće. Samo se lopta kreće. Ne driblaj. To. Samo se lopta kreće. Flare. Bravo, odlično. Bravo. Nismo ni jedan put lupili loptu. Nema ni jednog driblinga. Odlično. Ajmo šamput. Bravo. Pa isto to, ceo život. Ajde. Šta hoćeš sad? Dobro, može. Evo ga, flare. Bravo. Daska. To. Dobro. I ako se desi da, recimo, dajem ti sad jednu opciju, ti me pitaš šta ako zatvori ovaj pas. Sve isto. Ako kažeš i zatvori, you denying this pass, if you denying this pass, znači ako nemamo taj protok pasom, znači samo ga pomerimo. Ti protrči. Ti protrči. Sve ostalo radimo isto. Sve radimo isto. Znači, samo dižemo ovog playa gore. Bravo. Daj meni. Evo, ja ću. Znači, dajem pas tamo i mi se krećemo. Može? Ajmo, uradimo to. Ide. Protok loptu. Ovo ga pomeri. To. Ajmo reći tom. To. Samo pas. Može, nisi pogrešio. Samo, stop, nisi pogrešio. pazi, šta se desilo? Ti uvek možeš da resetuješ. Ti kad si došao ovde, ne voliš, ovo dižeš oba dva centra gore. Znači, to je već kraj napada, ali ti možeš da igraš pasom i dalje. Može. Dajem vam samo opcije i kažem, u ovom trenutku, kada je utakmica, se rešava. Znači, tačno mora da budemo precizni gde ta lopta ide. Ne može da se, nema abstrakcije, nema multiple option offense. Kad je utakmica na, kad se rešava. Ti tačno znaš ko će, to su specijali, to su, te zovemo whisper play. Ali da uđemo u utakmicu, da imamo protok lopte, ovo su samo opcije koje nam daju mnogo mogućnosti. I još jedna opcija koju bih teo da podelim sa vama, da mnogi timovi ne trče više ovako. Znači, imamo centra koji strči ka reketu i odmah beži na stranu pomoći. Znači, Rudy Gobert, koji je odlična atleta, ti si tamo, on trči, čovjek da je zakuca i čim je nije dobio, on beže na stranu pomoći i mnogi timovi igraju iz ove formacije gde on otvori ovaj Teague spot ili Westbrook spot, kad god ćete zovete. Znači, on je ovde se već šunja, jer se otvara tebi prostor da probijaš, probi. Znači, ti sa svojom i timu bacaš oba lob. To je lob, to nema balans, bacaš sa lob, to je zakucavanje. Znači, ova formacija gde je otvoren prostor je još jedna formacija, možda trčiš tako. Ti kažeš, nemam nikog tamo. I to je okej. Dosta timova Filadelfija radi odlično svoje, oni to zovu A2B. A2B je nešto što daje dosta opcija u toj tranziciji da flow, da faktički utrčaš ove opcije. Znači, ti si Rudy Gobert, ti si istrčao, odmah beđeš na stranu pomoći i sad, da, i tu si u read spot, ti čitaš malo, čak vučeš čoveka svog, ti si spreman da se penješ gore. Vidiš šta je dešao? Ja odavde dajem pas Jokiću i idem na uručenje. I on ima sad opciju da mi da ili da mi ne da. To je već ili-ili. Ali dajem tu opciju. Sad ti si moj playmaker. Nije on playmaker, ti si, on je point guard, ti si playmaker. Znači sad mi uručiš loptu, bravo, odlučio se mi daješ, ja dam mom centru pas ovde. I šta se dešava? Ti si sad playmaker. Ko ima loptu je playmaker? Ja idem ovde Vuku da napravim blok. Ti možeš da iskoristiš, možeš ovom da ideš da zalamiš kako što. Možeš ideš oko mene, jer ako preuzme 1 i 3 ti će da ga kazneš, a možeš da ideš na uručenje kod njega, bez driblinga. E to. Može. To je jedna opcija. Kako se zoveš?
Ruše, znači ako sam ti dao, vidi, ako sam ti dao pas, ti mi uručiš loptu i vidi, ja dajem pas njemu, ti mi ne daješ uručenje, a Uroše, ti ideš odmah white pin down. Mi volimo, obožavamo ovu akciju gde ti imaš pin down, a ti kao petica, kao, vidi, ti ostaneš, daješ uručenje i odmah širiš tamo. A ti driblingom ideš ovde na ovog, na Murraya koji lomi ka košu i Jokić rola, dva šutara imamo tamo. Može, ajde radimo jednu i drugu opciju. Može. Znači, prva opcija je, idemo za Vuka tamo, low split action. Istrčao si, to, ne dam ti, dobar, dao sam. Vidi, da, odlično pitanje, da, ali vidi, ti sad krajičkom oka gledaš, u periferni pogled, znači ako si mu uručio loptu, ti se otvaraš i gledaš i čekaš svoj moment. Ako krene Aleksej da dribla, ti si odmah u zoomu. A zadrži loptu, ti još uvijek čekaš da vidimo šta imamo tamo za Vuka, pa kad Vuk krene driblingom, e onda, jel ti sve vidiš ispred sebe, razumeš? E, ide, okej, okay, ajmo ruši, ide. Idi uzmi. To. Ajmo tip, to. Ništa još uruše. E, sad ide pin down, bravo. Ide, ide, zlomi. To je šut, bravo. Okej, okay. To se rešava već, nešto smo već izašli iz toga. Okej, okay. E, ajmo da uradimo isto to, Aleksej. Aleks, ej, zadrži je, pa idemo driblingom da aktiviramo njega tamo. Može, ajde, ide. To. Bacimo je. To. Driblaj. Eto. Dobar, ide. Dobar, vidi. Sad, Uroše, sad si ti playmaker. Kad ti da play pass, ti, znači kako si je primio, tebi se to ne sviđa. Ti odmah snimaš, možda je backdoor otvoren. Znači, ti si playmaker, ti sad Jokić. Sad kad je dao tebi pas, ti isto snimaj. Vidi koliki prostor imaš iza. Ti daš mi pas i čim ja pokažem ovo, ti si u backdooru. Da. E, ali vidi, znači, to je opcija. Znači, opcije su beskonačne. Dam ti pas i ako ja uđem ovo, tebi se ne sviđa ovo zadrži je. I ovo ide u dribbling tamo u korner. Čim on krene u korner, šta ti radiš? Ti si čistač, ti si zadnji. Znači, vi možete da zamenite se da bi bio ta X1, da bi bio play, a ti vuče se penješ gore i ti ideš zadnji. Ti ideš uvek u blokadu i nažalost mi imamo sad blokadu na lopti. Može. Ali dajemo mogućnost iz pika, da. I ti probijaš ovde srce reketa, ostani u korneru, imamo dva šutera, imamo centra koji rola i otvaram ti šut za tri poena. Znači u ovom trenutku zadrži je. Ajde. Znači dao sam pas ti i ja. Ok. Bravo. Bravo. Dobro. Dao sam ti tri opcije. Daj pas, potrči, daj pas. Ti Uroše, daj mu loptu, zadrži, aktiviraj njega, možda si wide pin downu. Sad imamo tri opcije koje smo pokazali. I ja ne znam šta će se desiti sledeće. Igrajte košarku. Ajde, idem. To. I oma, da, nemoj da kasniš. Tačno kako si vidio da on kreće i da, iz uručenja i napada, to je bio moment za tebe da iskoristiš. Me razumeš? Znači, kako si čekao, si bio si strpljiv, super, ide uručenje, ja napadam, ti dolaziš. To ne znači da ćeš ti biti otvoren. Ti kako dolaziš, znaš ono je vežba za balonima. Sećaš se, vežba za balonima. Da, kako si došao, ti gledaš njega, možda je slip otvoren. Ti to koristiš. Ajmo, zadrži. Ide. Da, ja, super. Super, bravo. Može. E sad vidi, ako moj play, izvini, zaboravim se time. Znači, možemo da uđemo iz ovog, da uđemo recimo u jedan flex. Sve isto. Znači, imam pas ovde, imam uručenje. Ako dam pas ovde, zadrži je. I mi zovemo, kako odeš doći? Znači, iz ovog možda idemo u flex. Znači, ja možda dođem ovde, ti ga iskoristi, bravo. Tamo napravimo pin down i počnemo da vrtimo. Ako smo flex team i to je tvoj coach kaže obožavam flex i ti samo baciš tamo, ideš na ručenje i uđemo u flex. Znači Uroše, daj mu loptu, dajmo pas Aleksiju i uđemo u flex. Ajmo, igre se pas. Evo ga, mrdamo, svi mrdamo. Idemo pas, to, svi dodirnemo, to. Evo ga, to. Košarku igramo. Može. Ajmo, dobar. E vidi, pošto imamo kraćeno vreme, ja kažem hoću da igram pasom. Iz ove formacije, ako hoću da igram na strani akcije ovde, ono što smo mi obožavali da igramo sa svojim timovima, da odigramo da imamo ono što kaže Explore Strong Side Option.
Znači, na ovoj strani, ono što nam je dalo strahovito, malo se popni gore, da igram pasom, ako aktiviraš ovog igrača ovde, samo uvedi svog igrača licem ka košu, dođi do penala i stani. I ti ideš oko mene, Uroše. Oko mene i to je live cut, ti ćeš da zakucaš to, sam si. Eto, to je live, može? A pošto nećeš dobiti loptu, da, znači utrči, moj back se vraća nazad i odmah idemo, imamo recimo tebe na piku ovde, a znaš šta, pošto ti strašan šuter, ti napravi blok na svom igraču i napravi blok za Uroša, eto. I šta se dešava? Samo tu stani. Znači on rola, otvoram četvorku na šut i imam tebe tamo na single tag. Može, ajmo to. Znači, dosta ti je više pasa Urošu, završio si s Urošem, aktiviraj malo njega. Ajde, eto, ide. I već se mi krećemo. To. Može, i neko mora da ide nazad. Vidi, ajme sad, znači idem pas, može Uroš, a može pas dole. I ti sabiraj. Ok. Znači, pas odlučuje sledeću akciju. Ajme, idem. Može. Oba sledeći, idem. Ajme malo s Urošem da igramo. Ti i Uroš. Uroš je playmaker sada. To. Može. Ništa, bravo. Dobar. Ej, Aleksej, sledeći put kad zadrviš loptu, idi u dribbling tamo da aktiviramo to igrača u korneru. Ajme šampot, idem. Još šampot. Igramo pasom. To. Dribla, Uroš. To. Dribla. To. Znači, ej, ja sam samo dao opcije, znači, da vam je, ne znam kako trčite vaš, ono što kažu, u tranziciji. Možda insistiraš, moj centar je stalno rim run and then strong side. Možda je na strani pomoć. Možda je strani. Ako stavimo, recimo, možda kažeš, ej, znaš šta, coach, imam Jokića ovde, ti si sad raširio 4, Jokić stalno ubacuje loptu. Jokić sad. Ti si, recimo, izveo loptu, ti ubacuješ loptu. Ubaci loptu. On stalno, bi pitao, ko tebi ubacuje loptu, a Denver ubacuje stalno Jokić, da bi Jokić bio playmaker. Ili čak on je skine i više niko ne čeka, nema outlet pass. Znači, ovo je formacija, ja sam play sad. Mi sad odavde trčimo u kontranapad. E, sad ovo, znači, five out. Možda ovako trčiš kontru, ne znam. Znači, ti znaš svoj tim. I onda su dali su, znači, daš svom timu tri opcije. I kažem, prva opcija, ja ću dati petici, pas ovde, i igramo ti i ja. 1 i 3, ti možda ideš u blok, možda zalamiš. I ti čitaj ovo, ako ti se ne dopada, odmah aktiviramo mi Vuka, četvorka pravi bloka, ti ideš driblingom. Driblej, taj zoom, eto, ti ideš probijaj, to. I imamo rolo. To je prva opcija. Ajde, imamo prvu opciju. Može. Znači, imamo strong corner. To. Ne morate do kraja. To su samo dali primjer. E, to. To. Odlično. Znači, trend. Šta je trend sad? Trend diktira pobednik. Gledaš, ne znam, Bakse, gledaš Denver koji pobeđuje mnogo i tako dalje. Ti moraš imaš igrača tog tipa i taj profil, ali ako imaš peticu koji je playmaker, koji igra licem i tako dalje, ovo je Brook Lopez i tako dalje, znači iz ove formacije, u to je na ona naša potkovica, da dajem ti drugu opciju. Ako daš pas Jokiću tamo na uručenje, stani malo, on ide na uručenje, e sad to je ono što mi pita trener, šta radimo sa njim? Ti oma ideš u backdoor. Čim ovde ja hvatam ovo, ti ideš u backdoor, ti ne rolaš, znači nastavljaš live cut, ja aktiviram Vuka i ti Jokiću čistiš blokadu. Vidi. I sad opet imamo, ti rolaš ka košu, bravo, otvorili smo ceo reket i to je sam šut za tebe. Ili ćeš biti on sam, ili će imati dva šutera na strani pomoći. Može. Znači dao sam ti opciju ili ideš strong corner, a sad ideš sa Jokićem na ručenje. Ti mu baci i uzmi je. Idi i uzmi, eto. Eto, bravo. Bravo. I to je sam. Neko je sam. I dajem ti treću opciju. Ako recimo igramo swing, prenosim ja petici, ti prinesi dalje.
demarkiraj me ovdje. Ti ja. Demarkiraj me. Znači, samo to ostane tamo. Znači, dižemo jedinicu gore, ja je primam, igramo ti ja pick and roll. Što ne volimo, ali dao sam ti tri opcije. Sad ja kako njega koristim, on rola i imamo širinu iz ove potkovice. Znači, imaš, koja je prva opcija? Da, dubu korner. Druga je, ideš na ručenje i treća je, samo kažeš swing. Prenesi, to prenesi. Ajmo, prenesi. Prenesi. Prenesi, to. Prenesi dalje, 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 ej. Prenesi, dalje, to. Demarkiraj ga, to. Dobar. E, vidi, znaš što mi se ne dopada? Što ja sad kažem, igraj pasom, a zvao sam te u pick and roll. I ti si trebao da me iskoriguješ. I vidiš, što znači da kad ti Aleksej napravi blok ovdje, kad se digne, Aleksej, ostani tamo. Na blokadi. I umjesto da driblamo pick and roll, ajde igramo pasom. Znači, daj mu pas. I ovo nam je dalo strahovite rezultate. Znači, ti kao jedinica napraviš ovdje, samo uvučeš, čuje me. Uvučeš svog igrača ovdje kao neki lažni kat. I samo licem, i samo stane mi ovdje, ti ideš oko mene. Ti se zalomi tamo i nastavi kretnju. Sad se ja, e to, od njega gađaj i ako se ne dopada, vratiš njemu pas. I onda ideme na pick and roll. Znači, samo tu bacujemo, imamo pas tamo. Ajmo, swing, swing, swing it. Prenesi je, podigne gore i odmah elbow. Eto, to. Bravo, e, to, to. Odlično. Dobro. Ajmo da igramo košarku sad. Znači, koje su nam opcije? Dubo corner, get, znači kao da je uzmeš i imamo swing. Ajmo corner. Corner, aj corner. Corner. To. Vidiš sad to, to. Ovo ide blokad, to je to, bravo. Evo ga. Može, može, može. Odatle igramo, bravo. I još jedna stvar, vidi. Ne moramo da imamo u Evropi, možda mi kažeš, pa ovi sve to preuzimaju. I slažem se s tom, znači možemo odavde na strane akcije, to je taj pistol, znači možemo da idemo ili driblingom, da te aktiviram driblingom, a još jedna stvar nam je strahovit rezultate da ovo kad daš pas tamo, u NBA to zovu delay. Znači 21 delay ili pistol delay gdje ti praviš leđenu blokadu. I šta se dešava sad? Kad se u tranziciji napravite leđena blokada, vidi, ja kažem, idi tamo, kažeš i preuzmi, switch. And we switch. I ti samo proklisaš, switch, you slip to the basket, i ti samo proklisaš ti sam na košu. Može. Znači mi preuzimo, barren guy talks, we switch, but he slips to the basket, wide open. Znači može, ako ne sviđa se ovaj low split, ti mu daš pas tamo, ja sad ne vidim to. Switch, yes, ali ovo. I ako se ne sviđa, da, ako ti se ne sviđa taj pin down, možete taj tu ležen blokadu, i obično se dešava da Jokić zadrži taj pas, pa da mu daje late pass. Ako ja ostavim, don't switch. Znači, ako se da pas tamo i recimo, I'm staying with my own. You bump him a little bit, bump. Stop, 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 stop. Ne, ne, dobro, i da, bravo. Ti igraš košarku, ali ostani tamo. Odlično. No, you stay with him. I obično, daj mu pas tamo. I tu je late pass. Ti ćeš ovdje da ga pogodiš, sam je, na ziceru. To. Znači, možemo tu, ajmo da uradimo taj, umjesto low split, da uradimo taj delay. I završamo. Ajmo, ležemo kada, poklizaj, to, hop, klizaj, stani malo, ej, da, ali, da. Znači, sad, ako preuzmu, ti klizaš. Ako ne preuzmu, ti ideš u pap. I ti sad, čeka, Bora kaže da stavim odbranu. Ne, upravo si? Upravo si. Ajmo, ide. Ajde, to, bravo. Okej. Okay. Ajmo, idemo get. Ajmo, daj pas i ide na uručenje. Groš je malo kasni s tim protrčavanjem, ne. Znači, opa. Znači, kasnije malo. Ja još. E sad. Eto. Ide. Driblaj. Sećaš se. Stani. Driblaj. Sećaš se. Da, driblaj, ideš u uručenje i imamo Jokića na ovdje. Ajme šampot. Znaš, uruše. Sačekaj malo da ga napadnemo na backdoor. Sve otvoreno. Ide. Ajde. Uzmi je. To. To. Eto. Bravo. Evo je. I koja je treća opcija? Swing. Swing. Da, prenesi. I'm swing. Ide. Igrajte košarku. Prenesi dalje. Dalje. Prenesi. Podigne gore. Bravo. To. To. Malo tamo prijem oko. To. On to je. E vidi, znači, da bi došli do protoka lopte, nemamo dribling, lopta ide sa strane na stranu. Dao sam te tri opcije. Ako imaš centra na strani pomoći, ako kažeš ne trčim ja tako, ja trčim moj centar na strani pomoći, ono strana akcije, low post, strong side, dali sam ti opciju ako je na strani pomoći ovdje,
i dao sam ti opciju ako je tvoja petica, znači i dosta timova igra iz ove formacije da igra u five out. Znači to je nešto što da ne koristimo pick and roll sem kad ne trebamo i da ovaj sem kad dođemo u situaciju crunch time-a kad se utakmica rešava, onda tačno znamo ko će da šutne, ali svako dodirne loptu, svako je uključen, jer to su situacije i kažem, daš mogućnosti da razvijaš i košarkašku inteligenciju i da igrači sami nalaze rešenje. A u bilo kojoj formaciji ja sam ti dao možda tri opcije, a opcije su ono što se kaže infinity. I poslednja stvar koju, ne znam koliko možemo da iskoristimo, jedna lepa vežba koju, a daj mi još pet igrača. Pet, da. Erik Spoelstra je imao problema sa protokom lopte, imao je tim koji dominira u igri 1 na 1. Oni su stavili, njihov daily bread je bio 50 dodavanja. Ok, 50 dodavanja, ne delimo igrače, pazi, svi smo napad. Znači, ajde da je primo 50 dodavanja. Znači, iza njega, napravi kolone. Pet kolona, iza njega. Iza njega, da. E sad, više se zrešava. Znači, ovde iniciramo sa side pick and roll. Imamo dva, centri su na čelnoj liniji. Veliki su na čelnoj liniji, nemamo centri. Vi ste na čelnoj liniji, da. Šta ste? Veliki. Ajde, budi veliki danas. Eto. Vidi, u treningu moram da im pomognete. Znači, imamo neki ajde kažemo, ti odigraj pick and roll. Odigraj pick and roll tu. Eto. Znači, pick and roll. Ti kontroliš čelnu liniju. Prenesi mi pas ovde. Ja ti pogledam, znači, pogledam da li si otvoren rolek u košu i stani. Rolek malo dalje. Znači, to je jedan pick and roll, prenos i sad ulazimo u taj motion side to side. Pravilo je kad sam dobio ovde, znači, ili prijem, ili prodor, ako ništa toga nema, pas u korner i protrči. Ko mi je ovde? Ajme, daj mi jednog. Ne, ti si centar. Dođi ovde, sine. To, znači, prijem lopte iz ovog high quadrant, ti ćeš da daš pas u korner i samo protrči, to. Protrči, ti se penješ gore, daj mu pas, idi na ručenje. Uzmi je, ovde. Znači, leđima ka košu, ovde, kao logo neki, leđima ka košu. Znači, ja sam bacio pas u rušu, bacio sam pas u rušu, dodirno sam je, protok lopte, da, korner, protrči, dao si pas i protrčao si, to. Ti se penješ ovde, Aleksej, to. Kao neki, da, ne penješ se, vidi, znači, penje se ovde, kao neki logo, ovo je kao neki logo gde obično stoji ABA Liga, znači, daš mu pas i kreneš na uručenje. Znači, ti iz uručenja odmah prosleđuješ pas dalje, pas u korner, protrčavaš, ti se penješ. Rotirajte centre, rotirajte bekove. Znači, nek svi, ajmo bekovi svi da stanu ovde u kolonu. I da vrtimo 50 dodavanja. Može. Znači, treba mi još jedan ovde, sine. Pa ti si, sad si bio ovde, tako? Da. I imamo, stari malo, i još jedan mi je u korneru tamo. Evo, kogod hoće, da. Znači, imamo pet igrača na terenu. Ajmo sad da se dodajemo. Ide. Pas. To, protrči. Stani tamo, isto. To. Prenesi dalje. To. Dalje. Protrči. Ide. Opa. Nema driblinga. Stani malo. Daš pas, šraviš. Bravo. Protrči. Bravo. Ti si na logo. Uroše. Bravo. Uručenje. Ko je ovde? Znači, jedan je ovde. Bravo. Ti si u korneru. Ti si pas protrčao. Znači, pas. Nema pauze. Ti. Dobro. E, stvarno malo, i kogod hoće da uđe u vežbu, on uđe. Da ne bi Uroš i Aleksej radili sve ovo, ti ubaci sledećeg centra. You can add another guy into the drill. So we are rotating, whole team is rotating in the same drill. So the next guy is ready to... Once when you cut from that side, you TC out. Ajmo, 50 pasova završavamo. Ide. Mrdaj. Stani malo. Znači ti mora da si ovde, sine. Da, pa jeste. Znači, imam pet igrača na terenu, bravo. I ti si tamo. Jeste, ti si tamo. Ajmo treneri, pomozite malo. Ide, pas, protok. Znači, protrčavamo, odmah ide logo, bravo. Pusti jedno, ide pas. Stani malo, nećeš se. Znači, samo kad ode pas u korner, protrčavaš. Ako prenesuš ovamo, ti, znači, samo se puni ovu poziciju. Ajmo, ovde si. Budi ovde. Evo ga, ide. Ovde, ovde mi lopta, ej, ovde lopta. Ide, prenesi, opa. Nemo pas tamo. Ok. Znači, pas u korner, potrči, opa, ide. Logo.
uručenje, bravo, pusti je, to, presi, alo, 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 pa stani ovde. Jedino kad daš pas u korner, protrčavaš. Znači, ako si preneo sa, kao back, back, ostaješ gore, može? Ajde, ide, sad si protrčao, ide, prenesi, dalje, dalje, protok, protrči, logo, ajde, prenesi, bravo, to, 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 ide, opa, vrtimo, to, evo ga novi, bravo, Vuk je, stani malo, kad daš pas u korner, bravo, znači dao si pas Vuku, Vuk te čekao, ti si protrčao, ajmo, ej, broj 50 dodavanja, ajde, ide, 50 passes, ajmo, prenesi, prenesi, dalje. E, a znaš šta, a znaš šta, kilovo, ti kreneš dole sa diskog posta, pa se kao munja, popenješ gore ovde, pa to je usko uručenje, pa rolaš ka košu, pa sledeći, znači, ulazi i tako dalje. Ajde, ide, opa, ajmo, 10, 11, ide, prinesi dalje, protrči, ide, odmah iz protoka, pa kasniš, sine, ajde, pronesi, ajde, ide, to, mrtaj. Evo ga, bravo. To. To. Ovo sledeće, bravo. Ide. Nema driblinga, nema driblinga. Ide. Nema driblinga. Ide. Samo prenesi strane na stranu. To. To. Bravo. Koliko imamo, coach? To. To. Koliko je? Dobro, idemo dalje. Opa, ajmo još 10. Ide. Da, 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 ide. Rotiraj, prenesi na stranu, na stranu, ide. Idi. Dobar, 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 dobar. Ej, doći ćemo, cijelom, doći ćemo. Dug dan, ovo možda se pođu vam. Odlično se radili, hvala vam puno. Ajmo, 3-4. E, ima nekih pitanja? Hvala. E, situacijono šutiranje, ostavit ćemo za drugi put. Još jedan put samo da vezano za ovo. Što kaže, ja, moj dragi prijatelj, kaže, nemojte da igrate akcije. Don't run the play. Make a play. Make a play. I nauči igrače da čitaju, da rešavaju. Ako imaš tri nepoznate i daš im tri opcije, onda kažeš, ok, iz bilo koje formacije, ja ti nisam rekao šta da radiš svojim timom, sam ti dao samo opcije u zavisnosti kako i jedan od predloga je da se igra kroz taj elbow, da imamo protok sa strane na stranu, da pogodimo tog Jokića na elbow i da mogu da imam strong side, weak side, gut cut i da uđemo u flex, da uđemo u opcije koje, ali svako dodirne loptu, svako dodirne loptu, svako je i daješ mu opciju da bira, da čita, da se igra košarke i da sve one balone koje smo koristili da mogu da koriste situaciju u igri.